U prvom polu večera zapravo Vicinjar je savladao Partizan 31-25, saviram utiske na konferenciji za medije nakon meča. Vratit će se Milica Pap, kapitenka Partizana, i Tamara Mandić, rukometašica Medicinara, odnosno Ćurica Najs, trener Partizana i naravno Nena Tešić, trener Medicinara. Krećemo od gostujuće ekipe, čućemo utiske o duelu od Milice Pap. Hvala. Želim prvo da čestitam domaćoj ekipi na pobedi. Bilo je dosta grešaka, s obzirom da je prvo kolo, mislim da smo sigurno ušli u utakmicu, međutim u jednom trenutku da li je voda ušla u uši. Mislim da iz ove utakmice samo treba da izvučemo iz grešaka najbolje i da se spremimo za sledeće kolo. Hvala. Sada ćemo čuti utiske Tamare Mandić, koja je proglašena za najbolju rukometašicu na meču. Dobroveče svima. Ovo je jako važna utakmica, to jest pobjeda za nas. Želela bih da čestitam svojim devojkama na jednoj dobro odigranoj utakmici. Borile smo se do poslednjeg minuta. Naravno i ekipi Partizana želim da čestitam na jednoj dobroj istoj utakmici. Pružili su nam dobar otpor. Ovo je jako bitno za naše samopouzdanje, s obzirom da smo tek počeli ovo prvenstvo, ali već od ponedeljka moramo se okrenemo drugu utakmicu gde nas očekuje teško gostovanje i da probamo izvučemo i tu dva boda donesemo kući. Tako da eto, to je to, čestitam još jednom mojim devojkama i ekipi Partizana na dobroj odigranoj utakmici. Hvala, devojke slobodne da se spremaju. Utiske struke ćemo sada čuti, najpre trener ekipe Partizana, Đurice Nađ. Hvala, čestitke Medicinaru na zasluženoj pobedi. Mi smo u ovu utakmicu ušli jako loše i tako i završili sve što smo se dogovarali, negde nismo spoštovali, ne razumemo, imali smo te neke probleme u kasnije selekcije ekipe, igrača, dolazku igrača iz reprezentativnih selekcija, nismo imali pripremnih utakmica, ni blizu dovoljno, a kamoli u sastavu, ko smisliš danas nismo imali utakmica, mada ništa ne opravdava to što smo odigrali jako loše. Znači, sve ono što smo nacrtali kako da odigramo, kako ne želimo da odigramo, šta Medicina želi da odigramo, mi smo odigrali tako kako smo odigrali, promašili sve, evo gledamo ovde tri penala, bog zna koliko zicara, previše izgubljenih lopti, jednostavno nova ekipa, mora prođe mnogo vode Dunavom i mnogo znoja u šumicama da bismo bili bolji. Medicinar je odigrao onako kako igra, kvalitetno, tvrdo u odbrani, disciplinovano u napadu, ekipa duže vremena na okupu sa pojačanjem, evo gledamo ovde Milica Rančić sa jako dobrim učinkom, sve su odigrali kako treba, ja im čestitam i puno sreće u daljem toku šampionata. To, hvala. I još mišljenje Nenada Tešića o samoj utakmici. Dobro večer, zahvalio bih se mom kolegi i Milici na lepim rečima. Znali smo da će biti za mene mnogo teška utakmica, pogotovo što je prvo kolo. Mi smo kvalitetno radili u pripremnom periodu, međutim daleko smo od neke, da kažem, igračke forme. To će doći kroz naredne utakmice i naredne treninge. Malo sam se i pribojavao. Ono što je bilo dobro, što smo ušli u prvo kolo bez povreda, bili su svi zdravi. Nije to funkcionisalo baš kako treba, međutim uz ogromnu želju i volju igračice su ostavile dva boda kući, na kraju su bile i nagrađene od publike aplauzom. Okrećemo se dalje, očekuje nas teško gostovanje, poželeo bi i meni i kolegi da nastavimo samo bez povrede, da budu zdrave igračice, to je najbitnije, a za ostalo ćemo se već naći. To je to, hvala svima. Još jedan čest. Hvala, srećan put.